Pogazio reč, Stanija Dobrević je na poslednju za Drugoviziju ove sezoni bila član žirija, mnogi su sa nestrpljenjem čekali njeno suočavanje sa Kristijanom Golubovićem, s obzirom na to da su njih dvoje na poslednjem susretu na sudu napravili dogovor da on više neće spominjati i pričati o njoj u realitiju, što je on prekršio. Stanija tužila Golubovića zbog pretnji smrću, ali se ta tužba na kraju završila bez presude, s obzirom na to da su se dogovorili van tužbe da izglede odnosi da svako pođe svojim putem. Stani za portal Srbije danas prekomentarisala to što je Kristijan često spominju zadruzi. Često dobije misličke klipove gde me on često spominje. Po meni je to negativno i ne znam zašto to radi. Nije mi jasno da on, pored svih svojih muka u životu, s obzirom na to da je rastori u braku kom ima dete, kako mu se uopšte mene seti u tom trenutku. Na kraju je priznala da ga se plaši.